Naslovne strane, tiražni časopisi ovog grada su takođe tema kojom se bavim u emisiji za Beograd i mnoge dobre priče i mnoge nesvakidašnje priče i svedočenja možete pročitati u okviru istih. Sa nama u studiju emisije za Beograd je Vera Nikolić, koja je urednica portala časopisa Story, story.rs, i mi ćemo pričati o sadržaju Story, ali svakako u tome koja je razlika između uređivanja portala i uređivanja jedne novine i kako beogradske priče zvuče i izgledaju u ovim kišnim danima. Vera, dobrodošla. Bolje vas našla. Hajde da krenemo zapravo u priču. Dakle, Story jeste okosnica našeg razgovora, ali Story Cafe je časopis za koji ne znaju mnogi u ovom gradu. Opet, s druge strane, dakle, on je dostupan na svim nekim mestima gde sedimo, pijemo kafe, neko vince. I veoma je, pa koliko je zapravo drugačije od ovog Storya za koji znamo? Story Cafe je naše posebno izdanje koje se distribuira po ugostiteljskim horeka objektima. I zapravo svako mesto koje drži do svog renomea, bilo to kada je kafić ili restoran, hotel, ima ovo slovo naše izdanje. Ono je specifično po tome što se bavi poznatima iz jednog drugog ugla, iz ugla hedonizma, iz ugla onih nekih njihovih, da kažemo, lepih životnih navika, ne samo uživanja u hrani i piću, već zapravo uživanja u lepom životu, kulturi življenja koja je ovde spojena i sa tom, da kažem, nekom kulturom ishrane i kulturom pića. Koliko su iskreni u svojim svedočenjima o tom hedonističkom načinu života, pošto on nekad podrazumaju neke stvari koje nisu tako afirmativne? Pa, prilično su iskreni. Naš prošli broj ima na naslovnoj strani, recimo, Bojanu Stamenov, koja liže sladoled i koja je priznala da je u stanju da pojede sladoleda, toliko da je sramota da kaže koliko. Mnogi, zapravo poznate ličnosti koje sarađuju sa Storyjem, imaju poverenje u nas. Zato što za ovih 10 godina koliko Story izlazi, mi smo zaista izgradili jedan prilično specifičan odnos sa tim ličnostima. Oni nama poveravaju i svoje najlepše životne priče, one neke trenutke koje svi sa radošću dele sa drugima, ali isto tako otvaraju nam dušu i ponekad govore o nekim, da kažem, manje lepim stvarima. I to najčešće iz razloga da svoje iskustvo podele sa drugim ljudima koji takođe imaju slično iskustvo, da prosto pomognu i olakšaju onim ljudima koji su manje poznati ili nepoznati, da prevaziđu neke teške životne situacije. I to je uglavnom motiv zašto poznati s nama govore i o svojim bolestima, o svojim promašajima životnim, o nekim teškim trenucima i o načinu kako su ih prevazišli. Kada je u pitanju uživanja u životu, tu već nema šta da se krije zapravo. Da, tu je nekako šire područje. Jedna takva fotografija je izazvala bulju različitih komentara na društvenim mrežama, što u medijima prethodne nedelje ili u prethodnih 10 dana. I ova današnja naslovna strana takođe intrigira zapravo. Dakle, reč je o priči Nede ukraden povodom te fotografije koja je izazvala veliku pažnju. O čemu se zapravo, hajde da kažemo, u intervju radi? Dakle, šta je rekla? Pa Neda ukraden je odlučila da nam poveri, da kažem, tu svoju priču, pošto to je zaista bila goruća tema prošle nedelje. Njen selfie je izazvao lavinu komentara na društvenim mrežama, a ljudi su je strašno osuđivali, bili su jako negativni prema njoj. I Neda je odlučila da iskreno progovori zapravo svemu tome, pošto u trenutku kada je pravila tu fotografiju, uopšte nije razmišljala na taj način. Ona nije želela da pokaže nepoštovanje prema svoj koleginici s kojom je 40 godina u prijateljskim odnosima. I sama je bila vrlo iznenađena negativnim reakcijama. Onda je prosto, da kažem, razmislila o svemu tome i shvatila da možda nije trebalo to tako da uradi, iako namera nije uopšte bila loša. I tu svoju neku, da kažem, pokajničku priču ispričala našem novinaru. I mi smo odlučili da to bude priča sa naslovne strane, jer je to zaista bila goruća tema, nešto o čemu se pričalo cele protekle nedelje. Tako da novi Story, ovaj koji je danas u prodaji, donosi priču Nede ukraden i naravno donosi još puno lepih drugih priča. Da. Svakako, jedna od takvih priča jeste i priča o ženama fudbalera, ako se ne varam. Dakle, to su često onako priče o kojima se dosta, hajde da kažemo, diskutuju u Beogradu. Pa ne samo u Beogradu. Žene fudbalera su onako jedna svetska celebrity tema. Postoje serije na gledanim kanalima o ženama fudbalera. I mi smo odlučili, pošto su bile aktuelne utakmice naše reprezentacije, da ovoga puta javnosti pokažemo ko su žene s kojima naši fudbaleri žive, s kojima dele svoje porodične priče.
i da pokušamo da razotkrijemo da li zaista one imaju toliki uticaj na fudbalere kao što se priča. Tako da ja ne bih sad otkrivam detalje, ali... Naravno, da, mi smo tu samo da skrenemo pažnju na bitne teme, a dakle evo i na samoj naslovnoj strani ste imali priliku da vidite, a i ovo sada što vidimo, Vera, jeste delić portala story.rs i tu svakodnevno imamo određene informacije koje značajan deo populacije interesuju. Koliko je teško uređivati jedan portal i šta to zapravo podrazumeva? Portal je, za razliku od magazina, nešto što je neverovatno dinamično. Ranije se pričalo da ko radi u dnevnim novinama, obično... Ima stresan život. Ima stresan život, ali to je sve bilo vreme pre interneta. Znači, rad na portalu podrazumeva da ste stalno uključeni u tokove najrazličitijih informacija. Sad, Storijev portal se na prvom mestu bavi celebrity ličnostima. Međutim, osim poznatih, mi imamo... Zaista nudimo vrlo širok spektar informacija. Znači, mi imamo jedan veliki deo lifestyle priča. Isto tako nudimo aktuelne informacije iz kulture, preporučujemo ljudima i dobre knjige i dobre pozorišne predstave, najavljamo filmove koje dolaze kod nas u bioskope. Znači, to je ogroman broj tekstova koji svaki dan se nađe na našem portalu. Neki od njih su, kažem, odnose se na poznate, a mnogi su zapravo neki saveti, načini koji mogu da nam pomognu da lepše i lakše živimo. Da. Prilično je dinamičan posao, mnogo drugačiji nego rad u magazinu, ali ja ga sad više nikad ne bi menjala za nešto drugo. A kad se oseti taj adrenalin. Jeste, da. To je skroz druga priča. I ono što moram da kažem, ovaj Story portal, kao i većinu drugih portala, radi jedan izuzetno mlad tim koji je pun entuzijazma, jako zagrižen za svoj posao. Znači, to su devojke, uglavnom su devojke koje dolaze pune znanja sa fakulteta. Ono što je interesantno, kod nas u kompaniji su na svim web sajtovima zapravo rade ljudi koji su kod nas dolazili direktno sa fakulteta na praksu. Mi smo ih praktično obučavali za rad na sajtovima i neki od njih, oni koji su se pokazali najbolje, koji su imali najviše želje da se time bave, su ostali tu za ovih 6 godina. Neki od njih su postali urednici nekih naših portala. Tako da, publika koja čita web sajtove je dosta mlađa. Mi smo okrenuti tim mladim, da kažem, u najvećoj meri devojkama. Tako da, i oni koji rade su zapravo mlade devojke. Mislim da je to razlog što su nama čitaoci dosta verni. Jer, kažu, mlada publika nije lojalna. I to je zaista tako u većini slučajeva. Međutim, Story portal koji ima izuzetno visoku posetu ima čak skoro 70% lojalnih posetilaca. I mi smo jako ponosni na to. Da. Nedavno ste proslavili jedan jubilej i veliki broj poznatih je došao da vam čestita. Međutim, mi ćemo često čuti od brojnih ljudi u ovom gradu kako se ne može govoriti o ne znam kakvom jet setu kod nas, odnosno da biti poznat u našem okruženju i nije, hajde da kažemo, neki veliki uspeh zbog toga što nas nema mnogo. Kakav je vaš stav kao novine, dakle, verujem, drugačiji, ali kako bismo mogli da gledamo na takve konstatacije? Pa sad, mislim, sve zavisi od toga na koji način postanete poznati. Story se ne bavi reality zvezdama, recimo, koje zaista budu poznate aktualno u određenim kratkim periodima i onda nestanu prosto. Story se negde trudi da te poznate ličnosti kojima se mi bavimo su ipak neki ljudi koji za sebe imaju neke ozbiljnije karijere, neke ozbiljnije priče, neke ozbiljnije uspehe u svojim poljima delovanja. Tako da se kod nas zaista na tim žurkama pojavljuju najeminentnije ličnosti i sa estrade, ali isto tako iz kulturnog, recimo, života. I mnogi, da kažem, važni i značajni ljudi daju kredibilitet upravo tim našim proslavama, time što se pojave i dođu i podele s nama neke svoje priče. Da. Tako da, jeste, Srbija nije velika zemlja, nema ni puno stanovnika uopšte, samim tim nema neki preveliki broj poznatih. Da. Ali se mi zaista trudimo da uvek pronađemo neki novi način kako bi te poznate približili našim čitaocima u onom nekom ljudskom smislu. Znači, mi ne zadiremo u njihovu intimu da im sad virimo kroz ključonicu, iznosimo neke stvari koje nisu za deljenje, koje su zaista deo... Tako, koje su intima svakog čoveka i pravo da to se drži za sebe. Već se trudimo da oni podele sa nama i sa našim čitaocima upravo one priče od kojih svi možemo imati korist, iz kojih se može nešto naučiti. Da nam otkriju kako je to, na primjer, trajati na sceni. Jer lako je pojaviti se kao zvezda padalica i nestati. Takvih osoba i u poslednjih, ne znam, 10-15 godina, koliko sam ja u celebrity novinarstvu, bilo je jako mnogo, danas se više ni ne sećamo njihovih imena. Oni koji su zaista imali neki kvalitet, neku vrednost, neku istrajnost,
neko obrazovanje, oni su ostali na svojim mestima. Tako da, kažem, Story negde gleda da daje prostor medijski osobama koje to traju. Zaslužuju i koje traju. Da. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreće u daljem radu i još puno dobrih priča i intervjua vam želimo. Hvala vama.